ništa nije opasno i ništa ne boli ako se prihvate amandmani. Ništa ne boli. Tim pre što smo sve ove amandmane podneli da bi se ovo poboljšalo. A vi kažete, ko ste vi da nam date amandmane da se poboljša? Tu je Evropska unija. Evo šta su napisali. Plati pa klati. Hoćemo pare od njih, oni kažu, ako hoćete pare, da vidimo po registru koliko uspešno, smejte se vi, smejte. Koliko sam ja njih promenio koji su se smeškali kao ti. Svi otišli, svi bivši, svi ste tako smeškali. Pa Evropska unija svima došla glave, je li tako Živkoviću? Svi koji su podržavali Evropsku uniju su propali. Pa nemojte ljudi, pa nije Evropska unija sveto pismo, aman. Pa sačuvajte neke podatke o nama, ko smo, šta smo. Pomozite ovom narodu, bre. Sa najvećim stručnim znanjima, a ne dodvoravanjem Evropskoj uniji. Ja ne znam koliko je to bolje Srbiji 17 godina se dodvorava Evropskoj uniji. I 3000 milijardi dinara dužna. I ko zna koliko je stvari otvoreno, još nije zatvoreno. O tome se radi. Nemate potrebe da izveštavate, nemamo nikakvu obavezu, nismo članovi. Pošto nismo članovi, nemamo obavezu. Pridruženi, ne postoje pridruženi. Šta postoje? Postoje kandidati, pa evo Turska, 40 godina kandidat. I baš im Turci daju podatke svaki dan. Sve im šalju. I ovi drugi im šalju podatke. Đavola. Pošto im ne daju podatke ovi iz Prištine koliko su presadili organa. Znate da su oni majstori za presađivanje organa. Svi koji presađivali organe, eno ih na vlasti tamo na Kosovu. I Tači i ovi drugi. A nemojte da idete njihovim stopama. Znate koliko to njih interesuje? Samo da još bolje osmisle sistem kako da načine neku sledeću pakost. Pa vidite i sami, svakim danom samo dolaze pakosti od njih. Pa ovi što se kerebeče po Prištini sa velikom Albanijom, pa to rade po nalogu Evropske unije i NATO pakta. Još ih samo vi hranite sa podacima kako je stanje kod nas. Da imaju još bolju sliku od ove kakvi smo i šta smo. A vi junački kažete, mi smo u procesu, idemo prema Evropskoj uniji i to je naša obaveza, moramo. Ja ovo pričam da narod zna. Vi vučete u Evropsku uniju. Ne tera Evropska unija da se ide tamo, nego vi hoćete. A još nisam dobio odgovor na pitanje gde ste planirali da vam bude ta banka? U Kragujevcu? Fondacija Dragica Nikolić, što je napravila? Gde? Kažite, pošto već sve znate. 18 meseci, znači sve je pripremljeno. Samo 18 meseci se čeka da se nešto završi, pa da dođu podzakonski akti.